Dobar dan i dobrodošli u emisiju Otvoreni Balkan na studiju B. Juče su pojedini Srbi na severu Kosova i Metohije ostali bez svojih mobilnih telefona, zapravo došli do kvara na mreži MTS-a. Morali su ekipe da se dođu do opštine Leposavić kako bi popravili taj kvar. Međutim, zabranu im je udario predsednik opštine Leposavić, Ljuzim Hetimi. Direktor MTS-a Vladimir Lučić rekao je da je protiv njega podneta krivična prijava i da će danas kvar biti otklonjen, tako da će Srbi na Kosovu i Metohiji već danas imati svoje mobilne telefone. Kako ocenjuju kvar MTS-a? Kako ocenjuju veliki opštenarodni skup koji je održan u ponedeljak u 12 sati, ali i celu i kompletnu situaciju na Kosovu i Metohiji? Pričam sa mojim današnjim gostima. Kod nas u studiju je Dejana Paunović, inicijativa 21. Poštovanje, dobro. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. I Marko Matić, politički analitičar, dobar dan i vama i dobro nam došli. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Evo, gospodine Matić, ja sam počela od ovog kvara na MTS mreži. Znamo da kad god Srbi organizuju neki veliki protest kako bi pokazali da su istrajni u tome da ostanu na svojim vekovnim ognjištima i da se ne slažu sa politikom Prištine, dođu do kvara u mobilnoj telefoniji. Pa ja sam upravo baš i htio da vas ispravim. Nije u pitanju nikakav kvar, već sabotaža. I direktor Telekoma, Vlada Lučić, je objasnio, dakle, oni su instalirali neku novu baznu stanicu za jednu od kosovskih mreža i tom prilikom su namerno presekli ili onemogućili rad bazne stanice Telekoma. Kasnije su, kad je Telekom ustanovio, znači kad je nekoliko hiljada ljudi ostalo bez signala kada su se žalili, poslali su ekipu da to uradi i onda su fizički bili sprečeni da obave, dakle, popravku na privatnoj imovini koju je neko drugi oštetio. Zato i jeste podneta krivična prijava protiv ovog nelegitimnog takozvanog gradonačelnika Leposavića i ja se nadam da će to u toku dana biti rešeno, ali ovo samo pokazuje šta se događa na terenu kada imate takav jedan, kada imate posla sa takvim jednim režimom koji negira pravo na život delu svojih građana. Na tlu Evrope u 21. veku srpski narod u našoj južnoj srpskoj pokrajini mora da dokazuje da ima pravo na život. I dakle, to mora da dokazuje svaki dan. Da li je u pitanju nabavka hrane iz Srbije, uvoz namirnica, zabrana uvoza robe? Da li su u pitanju lekovi? Da li je u pitanju telefonski signal? Da li je u pitanju lična dokumenta, sloboda kretanja, sloboda političko udruživanje, pravo na primanje penzija. Dakle, i ja mislim da je ovaj skup u ponedeljak pokazao jednu važnu stvar. Dakle, mi smo tamo imali, videli ste i po strukturi govornika i po strukturi ljudi koji su tu bili. A bilo je jako puno ljudi. Dakle, tu su bili penzioneri, tu su bili medicinski radnici, tu su bili korisnici socijalnih prinadležnosti, socijalne zaštite iz Srbije. Dakle, tu su bili studenti, ljudi iz sistema obrazovanja, dakle, koji primaju i plate sa univerziteta, iz školstva. Dakle, ono što je Kurti rekao, mi ukidamo dinar da se time ne bi finansirale kriminalne strukture. A izvinite, gde je to u svetu? Pa evo i u Srbiji, gde to kriminalne strukture trguju sa dinarima? Mislite, neko prodaje drogu ili nešto ilegalno za dinare? Ne, oni baš rade sa evrima najviše, jer je evro valuta koja mnogo lakše cirkuliše. Dakle, ta priča Kurtija da on zabranjuje dinar da se ne bi finansirale kriminalne strukture, e, to su te kriminalne strukture o kojima on priča. Dakle, to su svi ovi koji sam nabrojao, penzioneri, studenti, medicinski radnici, korisnici socijalne zaštite. Dakle, to je direktan udar na one najosjetljivije, sa jasnim ciljem da se njima onemogući život i opstanak na Kosovu i Metohiji, da se nateraju da odu odatle, jer za Boga, Kurtim, kako je pričao ono na Savetu bezbednosti, to mi je žao što naše televizije nisu prenele i njegov govor što su isključili, to je bila prilika da vidimo dobro kako manipuliše, kako iskrivljuje činjenice i kako pokušava da ubedi Srbe na Kosovo i Metohiji, da on njih proteruje i onemogućava im da tu normalno žive za njihovo dobro. Znate, on je veliki zaštitnik Srba sa Kosovo i Metohije i on za njihovo dobro hoće njih da preseli u Beograd. Otprilike, to je ono sa čime se mi suočavamo, to je ta, da kažemo, aždaja zla i tvorac tihog genocida i morat ćemo u narednom periodu, naročito u narednih godinu dana kada će to da se pojača do američkih izbora, morat ćemo da vidimo kako ćemo da izađemo na kraj sa time. A kažem, nemamo mnogo izbora, nažalost, situacija je takva kakva je, moramo da budemo pametni i mudri od njega. Svaki dan gledamo da to proterivanje Srba sa Kosova i Metohije, ali Srbi su, da Dejana, jasnu poruku poslali u ponedeljak u 12, da su oni istrajni i da će ostati na
svojim vekovnim ognjištima, ali su i poručili da se ne slažu sa odlukama vlade u Prištini. Pa naravno da se ne slažu. Srbi, nažalost, na Kosovu i Metohiji zaista preživljavaju veliku torturu i represiju evo, poslednje 24 godine. Mislim da nikada nije bilo teže nego sada. Marko i ja nismo bili sada na protestu, ali smo bili na svakom prošlom i sada je bio deo fondacije naše delegacije na protestu i pružio podršku našem narodu rame uz rame. Ovo što Kurti zaista radi je prevršilo svaku meru i svaku granicu. Ja se zaista nadam da će neko da se dozove pameti iz međunarodne zajednice i donosioci odluka na međunarodnom nivou da ga zaustavi, kao što smo videli na Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, što je dobro koja je organizovana, promptno je organizovana, što znači ipak da je Kosovo i Metohija negde vrlo bitna tema kada je svet u pitanju i dobro je da se naša istina čuje na Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Sad vidim tu da neki mnogi spočitavaju da i Albin Kurti tamo sedeo, pa okej, sedeo je, naš predsednik je bio predstavnik Republike Srbije, Albin Kurti je sedeo tamo. Kao Albin Kurti, kao fizičko lice. Pa dobro, nije baš kao fizičko lice i on ima koga predstavlja, on ima zemlje koje ga podržavaju, to je bio i KFOR, tu nije on tek tako se. Da, ali ispred njega je stajalo samo njegovo ime i prezime. Jeste, stajalo je samo ime i prezime, ali kada je nezavisnost Kosova u pitanju, mnogo više njih stoji iza njega, bez obzira što stoji samo njegovo ime i prezime. Ali svakako je to i opet neki vid kompromisa i nešto na što smo mi morali opet da pristanemo, jer nam je manevarski prostor, kao što Marko kaže, mnogo sužen i moramo prosto neke ustupke da nešto i progutamo, kao što jeste ovo i da Albin Kurti sedi u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, ali mi je i meni žao što deo govora njegov nije prenešan, da javnost čuje kako je on prekrajao sve to kako njemu odgovara, jer je vrlo bitna tu i ta igra reči. Tako da sedeo jeste, bio je tu, mislim da ovo nije naša mala pobeda, ovo je velika pobeda, saziv sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Mislim da moramo argumentovano i činjenično da se borimo za Kosovo i Metohiju na jedan demokratski način, na način koji Evropa razume, a to je demokratija, da se borimo za ljudska prava. Protest je samo još jedan u nizu, to je još jedan vid slagalice, da se dođe do kompromisnog, održivog rešenja, da dođemo do zajednice srpskih opština, koje je rešenje svih problema naših ljudi na Kosovo i Metohiji. Ovaj dinar koji je ukinut i Centralna banka Kosova, koja neće naravno povući tu odluku ni Kurti, pogađa ne samo socijalno ugrožene, ne samo pojedince, ne samo decu, ne samo ljude koji primaju plati penziju dinarima, nego pogađa apsolutno stanovništvo i privrednike, vlasnike malih firmi. Tako da ako vi ne možete sebi da obezbedite hranu, ne možete da kupite lekove, ne možete da platite dažbine, pa kako možete da živite tamo? Ne možete da živite tamo. Znači sve što Kurti radi, ova hiperprodukcija je vrlo planska. Ovaj kosovski boj i dalje traje. On je pucao prošle godine na decu, otimao imovinu našoj Srbima na Kosovo i Metohiji. I dan danas imamo naše prijatelje koji su zatočeni u njegovim kazamatima. Marko, je li tako, bez ikakve opužnice? Oteo lokalne samouprave na severu. Oteo ih, bukvalno ih oteo. Oteo kroz izbore koje, evo, vidjet ćemo šta će biti, peticiju smo potpisali. Da, to ćemo već zapričamo. Ali ajde i o tome ćemo posle govoriti. Tako da sve što radi jeste cilj da se svaki znak Srbina, svako ko nosi srpsko ime i prezime, na dugoročno on to gleda malo dalje, ima jedan strateški plan kao što vidimo, kako i radi već 3 godine koliko je na čelu Prištinske administracije, da se Kosovo i Metohija očiste od Srba. Da, to smo videli. Ali nekako se čini, gospodine Matiću, da je Amerika po pitanju ukidanja dinara zauzela jedan malo, ajde da kažem, oštri stav. Ne znam da li ste čuli izjavu pomoćnika američkog državnog sekretara Jamesa O'Briena, da Priština treba da povuče odluku o zabrani dinara i da to što je Kurti odlučio da zabrani dinar nije bilo dogovora ni sa Amerikom, ni sa međunarodnom zajednicom. Je li stvarno tako i možemo li uopšte da očekujemo da će Kurti da povuče odluku? Pa, iskreno, ja ne verujem da će onda povuče tu odluku, jer osim ove O'Brienove izjave, dakle, niko njemu nije ni tražio da povuče, već da je odloži, da ostavi prostora za prilagođavanje, tako oni to formulišu. Jer, znate, mi pričamo o zemljama koje priznaju nezavisnost Kosova. Pričamo o zemljama koje sa te tačke gledišta smatraju da Kosovo ima
svako legitimno i legalno pravo da reguliše odnose, pa i platni promet i valutu koja će se koristiti na toj teritoriji. Dakle, oni polaze od te pretpostavke, ali opet s obzirom na značaj dijaloga, s obzirom na logiku dijaloga, da je upotreba dinara u srpskim sredinama, način upotrebe dinara, obim i kako bi to sve funkcionisalo, trebalo da bude rezultat upravo tog dijaloga. Dakle, Kurti ukidanjem dinara zapravo minira nastavak dijaloga i sklanja još jednu temu sa stola o kojoj bi moglo uopšte da se priča. Dakle, on non-stop to radi. Sklanja jednu po jednu temu, s jedne strane zakočio dijalog, odbijanje da formira zajednicu srpskih opština i sve vreme sklanja teme. Znači, čak i kada ga bude otkočio, mi postavljamo logično jedno pitanje, da li ćemo imati uopšte više o čemu da pričamo? Jer on jednostrano pokušava da nametne situaciju i svršenog čina gdje ćemo mi morati da se prilagođavamo njegovim jednostranim odlukama. Mislim da su Amerikanci u ovom trenutku prepoznali koliko je to opasno za očuvanje mira i stabilnosti, jer oni razumeju, ako Srbi budu egzistencijalno ugroženi, ako budu morali da biraju da li će da umru od gladi ili da umru herojski pružajući otpor Kurtijevom teroru, pa Srbi će uvijek izaberu ovo drugo. I oni to znaju. Dakle, sada je već on došao negdje do crvene linije koja je zabrinula očigledno Vašington, zato su ove reakcije sada mnogo veće, jer on pogađa, malo pre smo rekli pogađa, ovdje u srž egzistencijalnu, dakle, pokušava da izbije kamen, ugaoni kamen egzistencije Srba na Kosovu i Metohiji. Pred svega onih najugroženijih, a pomenuo sam malo pre i, ako hoćete, i malih privrednika, jer ljudi koji ne primaju čak plate iz Srbije, koji imaju male firme, oni su dole u našem platnom prometu. E sad zamislite, oni moraju da preregistruju te firme, da ih prebace u kosovski sistem, moraju da otvaraju nove račune, moraju da plaćaju nove namete kosovskim vlastima, moraju gube na konverziji dinara u evro, dakle na toj kursnoj razlici. Obični ljudi koji su penzioneri moraju sada da dođu u Rašku ili u Kuršumliju. Dakle, ceo dan imaju i putne troškove, troškove konverzije. Dakle, to nisu ljudi koji primaju milione tamo. To su ljudi koji primaju skromne neke penzije, kao i ovdje u Srbiji, normalne neke penzije koje su, ajde da kažemo, dovoljne za neki opstanak i minimalnu egzistenciju, ali kad im namećete dodatne troškove, onda tim ljudima pravite i dodatne probleme. Da ne pričamo o poskupljenju roba zbog zabrane uvoza srpske robe. Sad se to uvozi preko trećih strana i neka strana roba nepoznatog i porekla i koja iskuplja i loših kvaliteta. Dakle, sve se radi da se Srbima kvalitet života učini lošim, a plus su non stop, postoji ta bezbednostna pretnja koja im čini život gotovo nemogućim. O tome govori i brojke, da je 14% u posljednjih godinu i pol dana Srba otišlo sa Kosova i Metohije. Dakle, ovim tempom, ako se nastavi iseljavanje, mi za 7 godina nećemo imati Srbe na Kosovo i Metohije. Dakle, mi nemamo još 10 godina vremena da čekamo da se formira zajednica srpskih opština. Nama je to potrebno u narednih godinu, dve, ili to više neće imati nikakvog smisla. Ali koliko smo sada daleko od zajednice srpskih opština? Čini se da se uopšte ne spominje. Čini se da se ne spominje ni dijalog Beograda i Prištine. Imali smo izbore, nelegitimne, potpisali smo peticiju, ni to se više ne spominje. Nekako se čini da Kurti sve radi planski da ne formira zajednicu srpskih opština, da svaki put iznosi i pravi novi problem kako niko ne bi pričao zajednici srpskih opština već o ukidanju dinara. Pa baš Marko je lepo i rekao, niko ne spominje više zajednicu srpskih opština. Ovo je vapaj našeg naroda na Kosovu i Metohiji. Poslednju nizu jeste ovaj protest u Kosovskoj Mitrovici i saziv Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, sednica, da zaista svet čuje našu istinu i zaista velika sramota da na tlu Evrope u 21. veku Srbi budu obespravljen narod i da nemaju prava na elementarna fundamentalna prava na život. Niko ne spominje zajednicu srpskih opština. Sve ovo što je trebalo da se razgovara kroz dijalog, Kurti je doneo jednostrane poteze. Međunarodna zajednica mi je nešto malo tiha, previše i blaga. Da hoće to da reši, po meni, ona bi to rešila jer znamo kako to može da funkcioniše. Ovo što smo sada Obrajana spomenuli, meni se više tu čini da on glumi dobrog policajca, nekako da neće se povući naravno ta odluka, taj tranzitni period kao grace period, taj period prilagođavanja, i to mi je nekako cinizam jedan veliki, valjda se prvo stavi na sto pa se o toj meri popriča kroz dijalog kako bi već to trebalo da funkcioniše, pa se mera usvoji ili se ne usvoji, ali neko da donese jednostranu odluku, e onda da menjamo mehanizme pa da se prilagođavamo narodom, mislim to je potpuni nonsens jedan, mislim potpuna. Odluka ostaje. Odluka ostaje, mislim što god je. Samo je bitno da se Srbi kao i uvek prilagode. Tome kuvanje žabe, sistem kuvanja žabe. Znate, nemojte da je spržite brzo, nego podgrejavajte polako, ali skuvat ćete kako god.
Tako da, da, zajednicu srpskih opština niko sada ne spominje, više niko ne spominje ni naše uhapšene ljude koji su u zatvoru. Nekako je sve palo u prvi plan jer Kurti sam odlučuje, sam sudi, sve radi sam. Mislim da je krajnje vreme da posle Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, gde smo čuli zaista i Rusiju, i Kinu, i Francusku, i ostale članice koje su prisustvovale tu noć. Hvala zaista i Rusiji, i Kini, i Indiji na kraju krajeva, da. I svima njima na podršci. I Bajani koja je prihvatila da bude održana sve to sjajno. Sednica. To su naši prijatelji, to niko ne spori. Naše emocije mi ne možemo da ugasimo. Naravno da postoji, da saosećamo naravno svi ovu tešku patnju i nosimo na svojim leđima, ali mi prosto moramo da tražimo saveznike, a to su tamo gde, čije su trupe na terenu. Trupe na terenu su zemlje koje priznaju nezavisnost Kosova. Mislim da je ključ rešenja u njima. To što smo imali sednicu Saveta bezbednosti u Ujedinjenim nacijama, sve je to dobro da ceo svet čuje. Treba koristiti svaku priliku da argumentovano i činjenično govorimo o stanju na Kosovo i Metohiji, ali opet mislim negde da se problem vraća u Evropu i da taj ključ rešenja negde stoji u Evropskoj zajednici i naravno Sjedinjene Američke Države koje su tu zajedno sa zvaničnim Londonom, Britanijom, kako god da daju ključnu reč. Mislim da tu moramo da otopljavamo odnose, to naši prijatelji nikad neće biti i ne treba da se zaluđujemo da će oni ikada povući nezavisnost Kosova. Opet kažem, hvala Rusima, hvala Kinezima, hvala Indiji, hvala svima koji nas podržavaju na ovom putu, ali mi moramo da tražimo saveznike u zemljama koje, nažalost, većinski priznaju nezavisno Kosovo kao državu, jer oni su na terenu. Tako i u njihovim, znate, ovde, ja znam, mnogi ljudi često nam kažu, što mi uopšte razgovaramo sa njima, mi treba da razgovaramo o Kosovu sa Rusima. Pa nema mi sa Rusima problem na Kosovu. I Rusi nam ne prave probleme na Kosovu. Dakle, mi moramo da prihvatimo činjenicu, ne sviđa nam se, naravno nam se ne sviđa, ko to, nismo baš toliki mazohisti, činjenica da su Albanci većinski na Kosovu, da su formirali neku svoju vlast i da tu vlast podržavaju neke trupe NATO-a koje su tu sa mandatom Saveta bezbednosti. Dakle, mi jedino sa njima, sa Albancima, moramo da razgovaramo o rešavanju problema koje imamo, jer niti će oni da nestanu, niti ćemo mi da nestanemo. Mislim da je u obostranom interesu da rešavamo probleme koje imamo. A sa druge strane, podršku, kao što je Dajna rekla, dakle, ovde u mene je strašno iznerviralo sada tokom vikenda kada je bila i sednica Saveta bezbednosti i protest Srba na Kosovu i Metohiji i mnoge krugove u Beogradu je zahvatila malodušnost. Rekli su, pa šta, i ta sednica, nikakva odluka nije doneta, to je samo još jedno u nizu. I ovaj protest, još jedan, eto, Kurti sprovodi, pa sprovodi, a mi samo pričamo. Čekajte, ajde, zašto uvek idemo iz krajnosti u krajnosti? Mi smo, znači, idemo ili ćemo da uzmemo puške, ili ajde da ne radimo ništa. Pa ne, živimo u 21. veku. Prvo u 21. veku i mnogo ćete više da postignete ako imate neke sofisticirane diplomatske tehnike i lobiranje u Vašingtonu, nego ako uzmete onako pećinski motku u ruki, stanete ispred 6. američke flote i kažete, e, ne dam vam, ajde vidim šta ćete uraditi. Pa znate što, zgazit će vas. To je ono što su mnogi ovde... Da svečano poginemo. Što su mnogi, nažalost, skakali od sreće kada je i predsjednik Ruske federacije Putin rekao, Srbe možete ili da ubijete, ili da ih pokorite. Teško da će ih, možete da ih uništite. Pa čekajte, imamo nešto između. Jer mi moramo ovdje biramo da li ćemo budemo pokoreni ili uništeni. Znači, nemamo ništa između. Pa čekajte, ja mislim da imamo i tekako mnogo prostora. Naravno, nije to ni lako. Ne donosi rezultate preko noći. Ali mi moramo pričamo gdje će ova zemlja bude za 10, 20, 30 godina i da koristimo sve diplomatske. Najjače oružje koje imamo nisu ni oni protivavionski sistemi, ni migovi. Najjače oružje koje mi imamo jeste diplomatija i da lobiramo tamo kod onih koji imaju uticaj ovde. Da, je ne pomenulo. Imamo dosta prijatelja u svetu. 2/3 čovečanstva ne priznaje nezavisnost Kosova. Tu su i Rusija, Indija, Kina, Gvajana, mnoge druge zemlje. I svakim času oni su na našoj strani, to su naši prijatelji i mi smo zahvalni zbog toga i to pokazujemo i kroz neuvođenje sankcija Rusiji i sa svim tim zemljama održavamo odlične odnose. Ali s druge strane imate naspram nas, postoje zemlje koje priznaju Kosovo, koje su jako moćne, to su i najmoćnije zemlje sveta, najmoćniji blok. Mi moramo njih da ubedimo, u našem je interesu, ne toliko u njihovom. Nama je važno da njih ubedimo da mi ovdje imamo i neke zajedničke interese, da su mir i stabilnost važni zajednički interes gdje nam se poklapa od njihovog nastojanja da zaokruži nezavisnost Kosova koja će biti uzrok nestabilnosti decenijama u napredu regionu. Dakle, hajde, udostojite nas, uvažite minimum interesa Srbije. Postavili smo neke crvene linije. Znači, nama je važno da Srbi opstanu i ostanu na Kosovo i Metohiji.
zato nam je potrebna zajednica srpskih opština i bitno nam je nemojte da vršite pritisak na nas jer nikada nećemo to pristanemo, nećemo nikada se odreći Kosova, nećemo formalno priznati nezavisnost Kosova i nećemo pristati na mesto Kosova u Ujedinjenim nacijama. To su naše crvene linije i to je minimum interesa koji treba oni da uvaže. Ja mislim da smo na dobrom putu da ih ubedimo da uvaže te naše interese, ali kažem, hajde da budemo racionalni, promišljeni i da se ponašamo u skladu sa vremenom u kome živimo. Da, i da političkom borbom može mnogo toga da se desi. Mnogo više nego oružanom, s obzirom na odnos snaga. Jeste, spomenuli ste lobiranje, spomenuli ste taj politički put kojim treba situacija na Kosovu i Metohiji da se rešava. Je li nam potrebno malo više lobiranja? Ne znam da li se sećate da smo se mi smeli Albancima koji spavaju u hodniku Bele kuće, čekaju svoju priliku da pitaju, da porazgovaraju. Nama je to tada bilo smešno, ali izgleda da bi to i mi malo više trebalo da radimo. Naravno. Češ ti da... Hajde, samo da ti. Ajde, da lobiranju pitam. Ne samo Albancima, smeli smo se svojevremeno i Franji Tuđmanu koji je čekao, baš na njega se to odnosilo, čekao je u hodniku Bele kuće da ga neko primi, to smo se smeli 1991. godine, kako Hrvatska nikad neće dostići nezavisnost. Nažalost, Hrvatska, ajde nažalost, nema veze što su dostigli nezavisnost, nema mi problem s tim, ali imamo problem što Srba u Hrvatskoj više nema. Više nema, da. Što su proterani sa svojih vekovnih ognjišti, to je bio rezultat tog njegovog čekanja. Dok smo se mi smijali tome i smijali smo se što oni onako su se pevali Danke Deutschland i šta su sve radili. Dakle, lobiranje je, ja kažem, mnogo više ćemo da postignemo diplomatijom nego oružjem s obzirom na odnos snaga. A odnos snaga je mrav naspram slona. Znači, mrav ne može da zgazi slona nikad. Slon mrava može. Mislim da je u interesu mrava da se ne nađe na putu slonu. Kako se to radi? Mislim da naše državno rukovodstvo vodi veoma dobru politiku poslednjih 7-8 godina i da se upravo radi na tome da se izbegnu sukobi, da se ne upadne u zamku, da uđemo u napred izgubljene ratove, a sa druge strane i te kako čuvamo svoje interese, umemo da podignemo glas i da argumentovano jezikom koji svet razume. Evo ovaj protest u ponedeljak, to mi je jezik koji svet razume. Dakle, pričamo o ljudskim pravima. Nas su bombardovali zbog ljudskih prava. Da. Dakle, to je ono što zapadna međunarodna zajednica. Znači, evo sada baš je ovaj intervju Putina koji je dao vam Carlsonu, pričao je mnogo o istoriji. Ako je hteo da utiče na zapadno javno mnjenje, to je promašena tema. Njih to ne zanima. Znate, njima kad pomenete istoriju, oni kaže, aj, vi non stop o istoriji, imate previše istorije. Mi, ajde pričamo o budućnosti. Znači, njih zanimaju teme koje su ljudska prava i baš kažem, zato mi problem Srba na Kosovo i Metohiji, koji suštinski jeste problem, ajde, on jeste istorijski nastao, ima on svoju istorijsku genezu, problem istorijskog nasljeđa, istorijskih prava i svega ostaloga, ali u suštini, u ovom trenutku, ono što Zapad razume, jeste da je to problem ljudskih prava. Jeste, jeste. Dejana, potpisana je peticija za smenu u 4 albanska gradonačelnika na severu Kosova, međutim, sa peticijom se ništa nije desilo, jel? Ona stoji? Ono stoji, ali zato što taj kosovski zakon, propisi iz tih kosovskih zakona kada su izbori u pitanju, kada je peticija u pitanju, nisu baš jasno propisani. Verovatno će Marko znati to dublje i podrobnije da objasni, ali suština je da smo mi prikupili potpise svakako, da su ti potpisi sada na odluci Ministarstva za lokalnu samoupravu. Ako se ne varam, oni proveravaju te potpise. Znaš kako to, Lenka, izgleda sad mi možemo jedan dnevno da proveravamo i da to traje, i to može da traje godine. 10 godina može da traje. Tako da ti dok mi isteknu mandat. Tako je. Tako da on izbori mogu da se odlažu u nedogled. Ali više ih niko ni ne spominje. Više ih niko ni ne spominje zato što iznova imamo hiperprodukciju novih problema i novih incidenata. Ja se nadam da će se jednog trenutka održati ponovni izbori na severu Kosova. Ti izbori jesu sad i lokalna samouprava jeste formirana i gradonačelnici, ali nisu legitimni, nemaju podršku naroda, samim tim očekujem da negde i to međunarodna zajednica uvaži i da se izbori ponove. Kada su izbori generalno u pitanju i Albin Kurti, mislim da je ovo zaokruživanje Kosova i sve ovo što kao nezavisna država i sve ovo što sada radi, radi što pre da zaokruži nezavisnost Kosova dok dođe do izbora u Sjedinjenim Američkim Državama, jer mnoge karte svi polažu ovde na Trumpa i nekako mi vidimo tu tačku, svetlu tačku na kraju. Tračak nade na kraju tunela. E sada ni tu se ne treba opet zanositi. Mislim da on hoće da dočeka Trumpa ukoliko Trump pobedi sa Kosovom koje je završeno kao problem, da je nezavisna država, jer zna da će imati koliki toliki otpor u vašingtonskoj administraciji ako Trump bude pobedio. Međutim, pobedio Trump, ne pobedio, svakako Sjedinjene Američke Države, kao što smo videli izjavu Hoveniera i Haradina, ja čak mislim da su se juče sastali i rekli
rekli su, američko prijateljstvo sa Kosovom je neraskidivo. To je doživotno. Oni će samo neupitno, oni će samo jačati svoj odnos. Tako da ne treba polagati ni tu lažne nade da će sad nama to nešto mnogo promeniti kurs na kom jesmo. Ukoliko pobedi svakako Bajden, nastavljamo kao i do sada sve ovo što smo radili, da se borimo za našu istinu i da prosto otvaramo svetu oči, jer oni ni nemaju ove medije koje mi ovde pratimo. Moramo naravno da budemo na kom god sednici, događaju, čemu god da pričamo o Kosovu i Metohiji, kako bi što više uputili svetu problem koji naš narod trpi u sred Evrope, na tlu Evropu u 21. veku. Ukoliko pobedi Trump, to može da bude bolje nešto pozicija za nas, kako bismo možda našli neki kompromis i neko rešenje, s obzirom da njegova administracija imala je malo topliji, nežniji, da kažem, više sluha za nas nego što to svakako ima Biden. Ali to mislim da je neki Kurtijev cilj nakon toga. Mislim da bi on raspisao vanredne izbore i tu bi sebi osigurao 4 godine sigurne vlasti i mislim da je to ono što je njemu krajnji cilj. Da. Niko više ne spominje izbore. Gospodine Matiću, peticija je predata, nemamo odgovora. Dejana je to lepo objasnila kako albanska strana to proverava. U susret danu državnosti, dakle Sretenja, predsednik Vučić dobio čestitke i od Bajdena i od Erdogana i Makrona i najavio da je došlo vreme za osnivanje velikog pokreta za narod i državu. Koliko je Srbiji u ovom trenutku taj pokret potreban? Pa naravno da je potreban. Ideja pokreta stara je već više od godinu dana i on je bio najavljivan za Vidovdan pa za jesen, ali očigledno imali smo i onaj nesrećni tragediju zapravo u Ribnikaru i u Duboni i Malom Orašju. I imali smo čitav niz događaja, kasnije smo imali Banjsku na jesen i sve je to odlagalo, tu zapravo realizaciju te ideje. Mislim da je sazrelo vreme za formiranje državotvornog pokreta. Zašto? Taj pokret treba da ima otprilike dva jasna cilja. Znači, s jedne strane, on mora da prikupi novu, dodatnu, vanstranačku pre svega energiju. Znači, on mora bude nadstranački energiju za, kao što je predsjednik rekao, za zaštitu naših vitalnih nacionalnih interesa i za nastavak razvoja. S druge strane, taj pokret mora da bude i određena vrsta filtera za sve one kadrovi Srpske napredne stranke koji nisu položili ispit, koji su se uljuljkali na svojim pozicijama, nisu radili svoj posao kako treba i krili su se ili za stranke ili za lika i dela predsjednika Vučića. Dakle, ne sme niko da ima pokriće za neodgovornost i za nerad i mislim da upravo pokret treba da bude filter, neku stranci ostanu oni, neka tamo nastave da rade to što su radili, skrajnuti, a pokret mora da bude udarna snaga. Naravno, Srpska napredna stranka će bude temelj tog pokreta, da kažemo stožerna snaga tog pokreta, ali svakako u pokretu ključne pozicije i ključne, dakle, ulogu moraju da imaju ljudi koji su neukaljenog obraza, koji nemaju, koji nisu kompromitovani, koji nemaju nikakve afere iza sebe i koji su dokazane patriote. A opet, s druge strane, znači, ne samo su dokazane patriote, njihov patriotizam mora bude neupitan, ali moraju da budu ljudi koji poznaju ono što sam malo pre rekao, vreme u kome živimo, da imaju i da dele viziju budućnosti sa predsjednikom Vučićem i da mogu da daju svoju energiju, doprinos razvoju naše zemlje. Znači, te dve stvari su ključne. Zaštita nacionalnih interesa i razvoj naše zemlje. Jer to ono što je Fridrih Veliki, vladar Pruske, kada je širio moć Pruske, kada su ga optuživali, a zašto, kaže, ratujete čak i sa nemačkim državama? On je rekao, vidite, jedini moj zadatak je da uveća moć Pruske. Samo takva Pruska moć će zaštiti sve te Nemce. Ako mi Nemci stoje na putu, ratovaću i sa njima za to. Dakle, moć, uvećanje moći države kroz ekonomski razvoj, kroz jačanje vojske, kroz jačanje savezništva, diplomatiju, dakle, to je ono o čemu mi moramo da razmišljamo u narednom periodu, jer samo tako ćemo zaštititi naše nacionalne interese, opstanak naš kao države, opstanak našeg naroda i na Kosovo i Metohiji i sačuvat ćemo i Republiku Srpsku i Srbe preostale u Hrvatskoj i ako hoćete Srbe u Crnoj Gori. Dakle, samo jaka Srbija može da štiti Srbe ma gde oni živeli. Slaba, izolovana Srbija, Srbija koja je se pogubila u traganju za saveznicima, koja se izolovala u ljutnji, u besu, u mračnoj nekoj mrzovolji, zato što nas niko ne razume u svetu, koja se povlači u sebe i samo izoluju se, završila bi kao Albanija, Enver Hođa, dakle, zemlja koja bi bila zaostala. I pitanje je da li bi opstala u ovim uslovima. Dejana, kako vi ocenjujete da je došlo vrijeme da se apsolutno se slažem sa Markom? Pa jeste nam potrebno. Mi se nalazimo zaista u nikada težoj generalnoj situaciji kada pogledamo i ceo svet u kakvoj situaciji, naravno i mi jesmo u
teškom jednom položaju i vreme je za jedan pokret zaista da se napravi, koji će da nadilazi samopartijske te ciljeve i želje, već da se bori zaista za nacionalne interese. I da prikupi novu energiju na tim osnovama. I da prikupi novu energiju, nove ljude, mlade ljude, inovativne ljude, ljude koji jesu patriote, ali koji ne razmišljaju iracionalno, već razmišljaju racionalno i mogu da se nose sa situacijom zdravorazumski. I mi imamo naravno emocije, velike smo patriote, to je neupitno, pa ako je neko dokazao, zaista to su naše organizacije. Ali ipak moramo da razmišljamo o budućnosti i da imamo neku politiku višedecenijsku kako ova zemlja treba da izgleda u narednih 10 i 20 godina i mislim da je vreme da se okupe zaista ljudi koji imaju šta da ponude i da se o istoj situaciji možda i razgovara i iz više uglova sagledava situacija, da prosto sagledamo situaciju u celosti u kojoj se nalazimo i mislim da je vreme zaista da se pojave i neki novi ljudi i neki ljudi sa novom energijom. To ne moraju da i novim idejama, to uopšte ne trebaju niti moraju da budu pristalice samo Srpske napredne stranke koja svakako jeste stožer, to nije upitno takođe, ali mislim da ima mnogo ljudi koji imaju šta pametno da kažu i šta da urade i da iznesu i mislim da je definitivno vreme da ih čujemo i da se obrati malo pažnje na njih. Ako mogu da dodam samo, jedna od funkcija pokreta trebalo bi da bude da više uključi mlade u politiku. Mi imamo problem, mlade politike više ne zanima. Naše neke generacije su se zanimale za politiku i tekako i imali smo veoma istaknut politički aktivizam mladih. Danas nemamo mladi. To je veliki problem. Mislim da moramo i njih da uključimo jer o njihovoj budućnosti se odlučuje. A ne toliko naše, mnogo više o njihovoj. Treba da budu zainteresovani za svoju budućnost, a mislim da pokret treba se bavi i rešavanjem, koncipiranjem i nekih drugih. Mi imamo, nedavno smo promovisali plan Srbija 27, koji je veoma važan za sve sfere razvoja u Srbiji, ali taj plan mora će i da se dopuni. Pomenuo sam malo pre ribnika, dakle, moramo mnogo da radimo na razvoju i vaspitavanju naše dece. Naše deca su postala robovi savremene tehnologije, mobilnih telefona, izgubili su kontakt sa realnim svetom, sa svojim drugarima. Dakle, moramo da koncipiramo jasne politike omladinskog aktivizma, da ih mnogo više podstičemo, da se mnogo više fokusiramo na to, jer bojim se, šta god mi da uradimo, koliko god da razvijemo našu zemlju, ako izgubimo bitku za vaspitavanje i duše naše dece, izgubit ćemo ono što je najvažnije, to su naše deca. Dakle, sve ovo što radimo, radimo da njima ostavimo. Ako izgubimo našu decu, džaba nam je sve što smo radili. Dakle, moramo da vodimo računa i o tim temeljnim stvarima koje su uslov svih uslova naše budućnosti i, kažem, između ostalog, ja očekujem od pokreta da se mnogo više bavi i tim stvarima nego sve stranke koje su se do sada time bavile. Dajana, vi ste više na terenu nego u kancelariji, tako bih rekla. Šta kažu Srbi sa Kosova i Metohije? Kakve poruke šalju? Koliko je teško da opstanu i žive u ovakvom vremenu gde Kurti povlači jednostrane poteze i kakvi su utisci sa terenu? Jeste, mi smo nedavno evo došli, proveli smo i Božić i Badnji dan na Kosova i Metohije. Evo sad se pripremamo ponovo da odemo. Dolaze naravno i naši sunarodnici ovde i mi odlazimo kod njih. Teško je, jako je teško, loša atmosfera, loši ambijent, nikada nije bilo teže za ove 24 godine. Na svaki način Kurti pokušava da obespravi naša prava, samim tim kao što vidimo povlačenjem tih jednostranih poteza bez ikakve konsultacije i sa kim, mislim da njega više i dijalog ne interesuje. Tako da teško je, oni su... Opet hrabri ljudi, mi smo hrabar jedan narod i prkosan narod i navikli smo da se borimo nekako, mi smo sve nekako na neku, ne mogu da kažem muku, ali ništa tako lako nije dolazilo nama, nego sve kroz neki jako naporan proces i rad stizali smo do ciljeva. Ono što je jako važno jeste da nisu obeshrabreni, svesni su da ne postoji čarobni štapić koji ovaj problem može da reši preko noći i mnogo su svesniji problema oni nego što su svesniji ljudi koji vode bitku za Kosovo i Metohiju preko Twittera, Instagrama, pesmom, tetovažom i kako ja to već volim da kažem ovde u Beogradu. Tako da oni su mnogo svesniji problema u kom se nalazi, vrlo racionalno sagledavaju situaciju, nisu obeshrabreni, znaju da je potrebno strpljenje i neće nasedati na Kurtijeve provokacije. Mi zaista apelujemo stalno da nikako ne smemo da nasedamo na njegove provokacije u kojom pokušava da nas uvuče iz dana u dan. Kao što sam rekla, čarobni štapić ne postoji, potrebno je strpljenje i mi moramo činjenično, argumentovano da izlažemo naš problem javnosti i da se borimo naravno demokratijom, jezikom koji Evropa razume i da branimo sve ono što spada u
korpus ljudskih prava vrlo pragmatično, jasno i koncizno i da pobijemo svaki Kurtijev nazovi argument da je istina zapravo na našoj strani. Da, da. Gospodine Matiću, kakvi su sad potezi države? Imali smo sednicu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, imali smo veliki opštenarodni skup na kojem prema procenama bilo oko 7000 ljudi. Dijalog, nastavak dijaloga se ne spominje, zajednica srpskih opština takođe. Šta su dalji koraci naše zemlje? Dalji koraci naše zemlje usmereni su pre svega na oživljavanje dijaloga i na ispunjavanje osnovne obaveze Prištine, a to je formiranje zajednice srpskih opština. Upravo i sednica Saveta bezbednosti i ako hoćete i skupu u Kosovskoj Mitrovici i sve međunarodne aktivnosti i našeg predsednika i vlade i svih ambasadora, dakle čitave diplomatske mreže, usmereni su da se obnovi dijalog. Dakle, mi sve radimo, to su sve, dakle, ti delovi jedne veće slagalice koja kada je složite celu, bit će zajednica srpskih opština kao okvir i koji će omogućiti opstanak Srba na Kosovo i Metohiji i kao temelj očuvanja teritorijalnog integriteta i suvereniteta Srbije. Dakle, uz to mi moramo da nastavimo ekonomski da se razvijamo. Dakle, sve što radimo, radimo u tom cilju da poboljšamo i da omogućimo, da olakšamo zapravo položaj naših sunarodnika u Južnoj pokrajini i država radi sve. Dakle, često to nije vidljivo u javnosti. Znam da mnogi ljudi se pitaju, a šta mi to zapravo radimo? Znate, često ne možete da imate rezultate ako trčite non stop u mediji i pričate šta ćete da radite. Jer lobiranje se, to su tehnike ubeđivanja, sofisticiranog... Ne, pa nismo, tako je. Tako je, dakle, ne možete. Ako objavite, vi otkrivate protivničkoj strani, suprotnoj strani, otkrivate svoje namere i planove i mehanizme i dajte joj prostor da vas onemogući, da vam blokiraju vaše inicijative i akcije. Dakle, često se one rade u tajnosti, ali kad se dogode rezultati, onda se to vidi. Znači, naš strateški interes je da se dijalog oživi, da nastavimo normalizaciju odnosa, a s druge strane, nažalost, nismo ga mi zakočili, ne zavisi to od nas. Znači, mi moramo da ubedimo pre svega Brisel, Vašington i Berlin, pa i London, da izvrše dodatni, zapravo odlučujući pritisak na Kurtija, da odblokira dijalog. Jer vidite, Kurti, evo i malo pred smo pričali o izborima u severnim opštinama. Tu se isto vidi licemerja Albina Kurtija. On je, dok Srbi nisu tražili izbore, kad su mu spočitavali da to ne održivo, znate, to nije lokalna samouprava, to je sada policijska uprava. Jer u lokalnim samoupravama, u zgradama, stoje policijske snage koje tu zavode neki redi koje čuvaju koji čuvaju Kurtijeve lažne gradonačelnike. Dakle, on je rekao, pa evo, mi smo spremni kad Srbi odluče se vratiti u instituciju, raspisat ćemo izbor i rešimo problem legitimnosti. Jer sada Srbi to traže, a on je obećao da će da raspiše. E sada ona onemogućava raznim trikovima i administrativnim smicalicama da ne date izbori. Tu vidite njegovo licemerje i njegovo pokvarenjaštvo. Ako ti zaista poštoješ Srbe, kao što tvrdiš, kad im se obraćaš i na srpskom jeziku i kaže da je Kosovo, ne znam, perjanica demokratije, pa čekaj, vade osnovna stvar da ljudima daš da imaju sobstvenu lokalnu samoupravu, da oni upravljaju svojim lokalnim poslovima, ne da im namećeš policijsku upravu, da im ti, da policajci određuju gde će bude kanalizacija, kako će funkcioniša gradski prevoz, vodovodi i lokalne stvari, gde će bude gradske pijace. Mislim, to je potpuno nonsens. Kaže, to šta mi imamo na Kosovu i Metohiji, pa znate, to se više u Africi ne dešavaju takve stvari, ne bih da vređam Afriku, ali to se ne dešava u zemljama ne trećeg, nego četvrtog sveta. Dakle, kažem, na našim državnim organima je da urade sve što možemo. Sve što možemo da promenimo ovu trenutnu situaciju koja ne da nije povoljna. Malo pre sam rekao, ako se ovako nastavi, ako ne bude formirana zajednica srpskih opština, pitanje je da će za 10 godina bude Srba na Kosovu, da ćemo imati o čemu više da pričamo. Pitanje je šta će biti narednih godina danas, obzirom da idu izbori u Americi, da Trump, da Kurti jedva čeka i da zaokružuje nezavisnost Kosova, upravo zbog bojazni da Trump ne bude bio pobednik. On će tek da divlja u narednih godina. Mi ćemo tek da trpimo i trpimo svašta od njega narednih godinu dana i to zaista treba muški i stoički izdržati. Narednih godinu dana, a da ne govorimo da. Da, šta nas dalje čeka. Da, dobro, bit ćete ponovo naši gosti pa ćemo pričati. Hvala vam što ste bili ovde i govorili za Studio B. Marko Matić, Zajana Punović bili su naši gosti. Vi budite tu, uskoro kreću u Beogradske vesti, a mi se vidimo i sutra u isto vrijeme i na isto mesto. Prijetan dan.